Mislim, vas ima dva. Pa to ima dva sva. Hajde, vedi. Još smo kupio, ja sam kupio gajbu pio za mač. Vedi. Dva sata. Vedi. Kaži šiptar ti pa šiptar ja donosim pivo. Šiptar Stip, Stip. Stavi, skoncentriši se, što si glup. Uoću, bre, stavi. Stavi. Kaži, kuće, zavljala je pola. Ja kažem kameramanu. Stavi, bre. A dođe pivo. Pivo. A? Ne može da ga nema. Ajde. Šiptar Stipa, Stiparko. Može, Šiptar. A Lula Zelenjara? Lula Zelenjara. Pazi, ja donosim gajbu piva. Ako kažeš kučka je zalajala i prolajala. Kučka je zalajala i prelajala. Kučka je zalajala i prolajala. Rea, kučka je zalajala i prolajala. Kučka je zela i prolajala. Nema pivo. Nema što. Nisi lepo rekao. Pravu reč rekao. Lepo sam ja mislio. Čuješ li? A ja što nisam rekao. To što nisam rekao, to vas ne možete rekao. Ti, tako da ne znam, ti ne znam da napišeš što sam ja rekao. Samo bre. Ajde. Šiptar, štipo, šiptar. Kaži. Kako? Šiptar. Kaži što za tu. Ja to ne znam, za šiptar. Eto. Aha, ajde. Samo malo za sve. Tako si dobro rekao. Šiptar. Pivo ne bi. A do piva? Ajde. A plaćaš? Uvijek. Ajde, brzo, ne možeš ti ću dođu. Nemo da se nešeš. Što kad sam setio kad si ko sedeš? On da vam krenuo da luje. Petar je vojn, on će plaćaš. A on radi s njima u talu. Vi si u tu u talu. A koji jebe? A vešte me, ba šta jebe mi radi te stani. Koncentrići se. Još ću. To te vam kaže. Šipa, štipa, štipa. Kaži na vrb vrda, vrba mrda. A to mi je lako. Kaži, kući tako, kada sam ovo tako. Lula zelenjara. Lula zelenjara. I to mi je lako, to mi je jedno samo. Ajde, ajde. Zato znam, ja znam kad sam pričao. Znači, gurno noše, dopališ i dopiš. Gurno noše, dopiš. U jednom smo imao gajbu piva, nego ne. Hvala vas, nego nema. Nema tu jedno smjera. Da, ti imaš gajbu piva. O već je dvosmerno sve. Kažeš, kučka je zalajala i provala, ja ti izmam gajbu pivo ovdje kad donosim. Neću gajbu. Ne, ja se napijem. Pa ja se satrem. To bi se ti prvi put. Ne, ne, samo jedno. Aj, ali kažeš. Samo jedno, neću. Kučka je zalajala i provala. Kučka je zalajala i provala. Dobričko. A evo ti kažeš da si se bio uplašen. Mene samo kad nisam ja žensko da me vas. E, ali ličiš tako. Možeš u meni. Gledam se u kukuli. Ne političem, ja to dim. O, ti sajam pogledala. E, bre, ti sajam. Donesi pivo, bre, onda sam pogodio. Ja ti ga unajem. Kaže, progovor sliko da ti... Pivo, onda sam pogledala. Če, nemoj da se stoji. Kako? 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 K